Možeš me ispoštovati. Pozdrav ljudi, ja sam Hava, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli u moju makeup YouTube klasu. U današnjem videu isprobavamo novi puder, u pitanju je Max Factor Miracle Second Skin Hybrid Foundation. Jedva čekam da ga probam, pošto mi se ovaj puder jako dopada, totalno sam oduševljena. Vidjet ćete u nastavku videa već da li je moje oduševljenje bilo opravdano ili ipak neopravdano. Ako vas zanima prvi utisak i neka prva recenzija ovog pudera, nastavite da gledate video. Okej, izgleda malo smiješno, čini mi se zato što sam stavila malo ovdje korektor da bih mogla da stavim eyeliner. Malo mi je ostatak lice crven kao i uvek kada pripremim lice za puder. Što se tiče eyelinera, koristila sam ovaj novi Essence-ov eyeliner, ovo je Liquid Ink, mislim da je ovo isti eyeliner kao i onaj plavo-crni, koji im je u standardnoj postavci, to je crni eyeliner, mislim da je ovo dodatak toj stalnoj postavci, u pitanju je brown matte eyeliner, onako tamnije brown, pepeljasto brown, ash brown se zove nijansa, matte se suši, sjajan, precizan, znači top. Što se tiče usana, imam blush olovku u nijansi Trouble, MAC-ov Rouge Mitt i Labello proziran, ovaj kao transparentni sjaj. Kada smo to rekli, hajde da krenemo. Inače sam lice pripremila samo kremom, koristila sam ovu La Mer Moisturizing Soft Cream. Na Douglasovom sajtu kada naručite možete da izaberete koje testere hoćete, pa sam ja izabrala ovu famoznu kremu da isprobam. Inače 30 ml ove kreme košta 160 evra, 60 ml košta 300 evra. Ja zaista ne znam, ovo je lista sastojaka kreme. Tako da, pitaj Boga, ništa nisam primetila, koristila sam već nekoliko dana ovaj mali tester, nisam ništa ekstra primetila kao ne znam kakvu razliku, ali uglavnom da, to je to. Hajde da krenemo. Danas koristim Max Factor Miracle Second Skin Hybrid Foundation. Dakle, piše Hydrate, Protect i Renew. Coconut Milk, Probiotic Complex SPF 20, dalje. Dakle, Miracle Second Skin Hybrid Foundation. For healthy looking and visible perfected skin, formula is clinically proven to support skin renewal. Znači, formula je klinički dokazala da podržava, pospešuje obnovu ćelija kože. Dakle, sadrži pre i probiotike da pomogne koži da se prirodno odbrani. Ima prirodno izvedeno kokosovo mlijeko, naturally derived. For all day moisturization. Znači, ne mogu toliko brzo da prevedem koliko bih htjela. Dakle, ima kokosovo mlijeko koje je prirodno dobijeno i obezbeđuje celodnevnu hidrataciju. Piše da je formulisan bez talka, dermatološki je ispitan i pogodan je za osjetljivu kožu. E sada, ja sam postavila na Instagramu, mislim da je question box bio koje proizvode želite da recenziram i jedna mi je devojka napisala za ovaj puder. Ja uopšte nisam sigurna koliko je ovaj puder nov. Znam da je ovo neki noviji Max Factor puder, ali ne znam koliko je nov. I ja sam zapravo tražila drugi neki proizvod da isprobam. Kada ga nisam našla, čini mi se kao da mi je nos precrven, kao da sam Rudolf. Ne znam što sam ovoliko crvena. Stavila sam do duša onu masku, moguće da je zbog maske. Uglavnom, kada sam vidjela ovaj puder i kada sam vidjela šta sve piše na njemu, Miracle, Second Skin, znači hidratacija, kokosovo mlijeko, bla bla bla, ja sam prosto morala da uzmem. Uzela sam nijansu 2, Fair Light, jedna je još bila svetlija od ove, ali činilo mi se da mi je ta previše nekako svetla i prosto nisam htjela da uzmem toliko svetlu nijansu, jer kao računam možda će mi odgovarati i u nekim toplijim danima. Jedva sam se suzdržala da ga juče ne probam kada sam išla napolje. Jako mu je lepa bočica, ovako da vam pokažem izbliza cijelu bočicu. Dakle, ja sam se jedva suzdržala da ga juče već ne probam, ali vidite po pumpici da nije ništa izašlo iz njega. Hajde da probamo da ga nanesemo na lice, znači nemam ništa specijalno, nikakve primere, samo hidrataciju i sada ću ga lepo naneti, probat ću i četkom, probat ću i blenderom i vidjet ćemo kako se blenda. Nijansa mi je onako žućkasta, ali nadam se da će mi odgovarati, zaista.
ima lagani miris na neku kremicu i dosta je tanak. Jako želim da mi se ovaj puder dopadne. Kao da ima u sebi neke grudevice. Kao da ima u sebi neke grudevice ili je to moja koža. Jako je tanak i dosta je mastan. Okej, dosta me zbunjuje. Čini mi se da blago oksidira. Hajde da probamo sa blenderom. Nijansa jeste žućkasta, ali mi odgovara. On definitivno u sebi ima neke grudvice, ali ja ne mogu da skontam. Zaista ne mogu da skontam šta je to. I kada se ublendaju, one prosto nestanu. Pokrivna moć mu je vrlo tanka. Dakle, izuzetno slaba pokrivna moć. Odabrala sam super, da kažem, vreme da ga isprobam, zato što nemam neke veće nepravilnosti na licu trenutno. Tako da je ovo super bilo. Mislim da ovo neće vam prekriti nepravilnosti, ali sada ću probati da vidim da li može da se nadogradi malo pokrivna moć. Mislim da će ovaj puder biti super za miksanje sa puderima, da dobije neku pravu tu, neku između pokrivnu moć koju ja zapravo jako volim, ali izuzetno lepa je tekstura kože, ali on u sebi sadrži neke grudvice. Sad čekajte da probam da vam to pokažem. Hajde, sada ću da uđem na, pošto sam to zaboravila, inače htjela sam da uđem odmah na Max Factor da vidimo šta oni zapravo kažu za ovaj puder. Ući ću na Max Factor Srbija stranicu. Dakle, Miracle Second Skin lagani tečni puder obnavlja, štiti i hidrira kožu. Inovativni proizvod ima laganu formulu koja prekriva nesavršenosti i izjednačava ton kože, dok je istovremeno snabdeva hranjivim sastojcima. Rezultat je svež i prirodan izgled. Da vidimo da li još nešto ima. Miracle Second Skin puder lagane formule za usavršavanje kože koji istovremeno obnavlja, štiti i hidrira. Da vidimo komentare. Za koji tip kože? Za suvu i normalnu kožu, da, definitivno. Jako je lepljiv finiš. Naša koža želi proizvode koji ne samo da ju pruži besprekoran izgled, već su i korisni za nju. Inovativna formula sadrži moćni hidratni negujući kompleks kokosovog mlijeka, glicerina i aloe vere, dok u njemu nećete naći talk, sulfate i parabene. Dakle, ovaj puder nema ni sulfate, ni talk, ni parabene. Ono što ja mogu da kažem je da on zaista izjednačava i jako lepo daje izuzetno zdrav izgled koži, što se meni jako dopada. Mislim da je ovo negde dovoljno pudera. I sada ću staviti korektor. Inače, što se više suši i što više gledam, izgleda sve bolje. Okej, da podignem kosu da se sve bolje vidim. Finiš mu je definitivno lepljiv. Lepljiviji je i od onoga što ja volim da nosim. Idem da završim samo obrve, da ne bih to snimala bez veze, i vraćam se. Malo ću setovati ipak, jer ne dopada mi se na dodir taj finiš, ali kako mi je ujednačio. Mi je ujednačio ovo moje, znači rumenilo moje sa pašnjaka, stigla ovčice, sačuvala. Dakle mi to rumenilo, pojma nemam. Sigurna sam da je u pitanju ona maska. Stavila sam onu Sephorinu masku, onu glow nešto, crveni grejpfrut, onu njihovu kao voćnu maskicu. 100% mi se zacrvenela koža od nje. Znači, milion milijardi posto. Jer inače nisam toliko crvena, tako da zbog toga izgledam kao
da sam se nadisala svežeg vazduha za promenu, ali naravno ne, nisam. Okej. Sada je sve naravno prilično jednolično, prilično je belo, ali nemam reći za finish, tačnije nemam reći za ujednačavanje tena, jer ima jako slabu pokrivnu moć na prvi pogled. Inače, ja volim kao nešto što ne znam da li uopšte može da se napravi, zato ja uvijek miksam pudere. Znači, ja volim kad je puder ovako sjajan, glowy, kao on ne prekriva mi puno, ali mi izjednači kožu, ali opet volim i da bude kao da ima pokrivnu moć. I to je normalno preteško. Onda ja uzmem i izmiksam, na primjer, Bourjois Les Fabulous sa malo nekog drugog pudera koji je malo tanji i onda dobijem, kada pomešam neki onako za suviju kožu i neki koji je malo full coverage, onda ja dobijem to što ja volim. Znači, uvek pravim koktele. Ja kad vama sad testiram puder, ja ga testiram ovako, a u 99% slučajeva ja ću ovaj puder pomešati sa nekim drugim koji imam. I nikad skoro ne idem. Ili stavim malo strog krima u puder ili nešto drugo. Naravno, to je bilo u srećnija vremena davno kada se puder nosi, onda izađete napolje i zapravo se vaše lice vidi. Ja znam da vama u Srbiji verovatno i dalje tako, ali nama ovde nije. No, na stranu sve to, znači kažem vam, fascinantno. Prosto mi je fascinantno kako je ovaj odležao, da kažem, na licu, koliko je ujednačio ten. Ovo je od svih pudera koje sam u posljednje vrijeme probala ubedljivo najtanji puder sa najmanjom pokrivnom moći, ali ovo je upravo ono što vam treba, to jest ono što ja volim za dan. Znači, bukvalno ne vidi se da imam puder. Ali bukvalno ne vidi se da imam puder. Znači, mislim, naravno da žena koja zna kako izgleda lice sa puderom, ona će vidjeti, ali znači, koža diše, pore dišu i tu su nepravilnosti. Znači, tu su nepravilnosti bukvalno. Ali je sve jednako, posebno ovdje, ja ovdje imam crvenilo, baš imam crvenilo. E sad, znači, ukoliko bih ja imala ovdje one svoje čuvene hormonske divljakuše na bradi, to bi se 100% vidjelo, znači one bi se sigurno, vidjelo bi se da ih imam. Ali, sjajno. Ok, hajmo na malo bronzera, malo rumenila, malo highlightera, pa da sumiramo utiske. Deluje mi da je ovaj puder super za kremaste proizvode, za saradnju sa kremastim proizvodima. Znači, on, kremasto konturisanje i kremasto rumenilo, deluje mi da je bukvalno ono, to. Koristit ću MAC-ov Show Gold Highlighter malo. Znači, radim ten samo da završim, da vidimo kako sve zajedno funkcioniše, lijepo se blenda i rumenilo, lijepo se blenda i highlighter preko njega. Koristila sam MAC-ovo rumenilo Harmony, setovala sam MAC-ovim studio puderom, od bronzera sam koristila Revolutionov Reloaded bronzer. Dakle, koji su moji finalni utisci? Znači, puder također, zaboravila sam da vam naglasim, ima SPF 20. Meni se dopada, jako je glowy, znači baš je onako lepljive strukture, lepljivog je finiša, trebalo bi da se setuje, što ja verovatno neću raditi kada ga budem miksala. Jako lepo ujednačava ten. Na početku su bile te neke kao grudvice koje su možda, mada ne verujem da su od mog lica, zato što sam ih imala i po čelu. Ja, ukoliko mi se i peruta koža i ukoliko je isušena, to je obično uvijek ovdje, jer ovdje mi obično iskaču akne. Međutim, meni se čini da je to bilo u puderu, zaista, ali kao da se to ublendalo i stopilo sa mojom kožom. Ne znam šta je to zaista, probala sam da nađem na Instagramu da li imaju neko objašnjenje, mislim kao na Instagramu njihovom, da li su napisali šta sadrži sve to. Možda su to ti prebiotici, možda su probiotici, ne znam zaista šta je unutra, ali ovo je kao neka divna BB krema koja sjajno neguje kožu. Znači, lice mi je bukvalno jako hidrirano. Ja sam stavila preko i puder za setovanje, čisto da vidimo kako izgleda. Dakle, zdravo, ovo nikako ne bih preporučila za masnu kožu. Ovo definitivno nije puder za masnu kožu. Ne znam ni da li je za osobe koje imaju masnu T-zonu. Ja sam dosta regulisala T-zonu niacinamidom i praktično, iskreno da vam kažem, nisam u skorije vrijeme ni primetila da mi se pojavi ona onako uljana tačka ovdje ili slično. Tako da, ne znam kako bi ovaj puder
u toku dana funkcionisao. Probat ću, još ću ga testirati za u toku dana kada budem bila u mogućnosti, jer zaista to sada nisam u mogućnosti da uradim, u nekim realnim uslovima da ga testiram. To ću naravno pisati na storiju, kao i uvek što izveštavam u storiju, moj Instagram je tu, tako da zapratite me za još utisaka i za izveštavanje kroz storije. Meni se jako dopada ovaj puder i mnogo mi je laknulo zbog toga, zato što mi se toliko sviđa sve ovo, sve u vezi njega mi se dopalo, tako da ovo će definitivno biti moj miks puder. Samostalno, da li ću ga nositi, da ne nosim maske, ovo bi bio sjajan puder ako ono, idem negde da nešto završim, ne želim da imam full face, ovo je super, taj neki no makeup makeup, ako volite blažu pokrivnu moć, ako vam ne smeta da vam se naziru te neke nepravilnosti na licu, neki onako prirodniji izgled da imate, definitivno da. Ja sam ga platila nekih 8 evra. Da vas ne slažem, imala sam 10% popusta sa nekim kuponom iz DM-a, ali 8,25 ili 8,45 mu je ona standardna cena. Tako da mislim da je ta cena i kod nas negdje oko 1000-1100 dinara i često možete da ga nađete na popustu u Liliju ili DM-u. Dakle, puder za suvokošce, puder za one koji vole prirodan izgled, mislim da ovo može biti sjajan puder za zreliju kožu, jer ima to ujednačavanje u sebi, tako da verujem da će ujednačiti možda i neke nepravilnosti, eventualno možda neke flekice, blagu diskoloraciju, sigurna sam, jer videli ste na početku videa da sam imala crvenilo na licu i sigurna sam da ste videli koliko se to izjednačilo kroz video. Tako da definitivno ovaj puder je kod mene prošao i nadam se da ću ga koristiti i dalje. Sviđa mi se i nijansa, jeste čini mi se mrvicu oksidirao, ali nije to ništa strašno. Na kameri sam ja dosta bleđa vama nego uživo, ali sve u svemu meni se jako dopada. Ok, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao, pišite mi kakvi su vaši utisci o ovom puderu i da li ste ga možda već isprobali. Nadam se da vam je video bio zabavan, ako jeste, znate šta treba da radite, obavezno ga lajkujte, a mi se vidimo u nekom od sljedećih i ne zaboravite da se hidrirate.